Ja, čoveče, kako ova knjiga o Beatlesima, super. Šta ti čitaš? Pa čitam Stinga trenutno. To je super. Da li možeš da mi preporučiš, ukoliko si čitala neku knjigu nekog muzičara? Pročitala sam Peppersa, Žive rane, Anthony Kiedis. Njihov frontman je napisao svoju autobiografiju o tome. To je super. Čoveče, kako oni dobru muziku imaju. Da li možeš da mi kažeš nešto o čemu je Anthony pisao u knjizi? Da mi detaljnije opišeš knjigu. Opisao je svom životu, o njegovim počecima u bendu, o bolesti zavisnosti, kako se izborio sa tim i kako je putovao u Indiju da bi pronašao smisao i kako je zapravo na kraju sve ispalo super. Pa verovatno znaš da su bili kod nas u Indiji. Da, znam, bila sam na njihovom koncertu i zaista super zvuče uživo. Da, oni prave sjajnu muziku.